pivo Rok i Čačak. Pod ovim sloganom održava se Rok festival priča u Čačku koji večeras otvara vrata za posetioce. Naš Nebojša Jovanović javlja se sa lica mesta. Nebojša, ili počeo da praši rock and roll Čačkom? Poslednje pripreme za otvaranje festivala su u toku i počeće za otprilike desetak minuta. Festival osmi po redu, dakle festival priča, otvorit će hor Čačanske gimnazije. 50 učenika je tu i zaista ih je lepo slušati i pretpostavljamo da će biti pravo uživanje kada se hala Borca napuni večeras kada se otvore vrata za desetak minuta. Žana, osma priča po redu. Šta nas to očekuje ove godine, naredna tri dana? Evo, za desetak minuta se otvara, kako se to popularno kaže, kapije festivala. Iza se vidi u pozadini tonska proba gde hor se raspevava. Oni inače otvaraju večeras prvo veče festivala. Takođe možemo da očekujemo dobru žurku, dobru svirku, nastupa Arrigo Sacchi, Mile Kekin, zatim King Fu iz Slovenije. Sutra imamo Van Gogh, Zoe Kida, a u subotu Aerodrom, Bomba i Štampa, dolazi nam Smak Plus, to je podmladak grupe Smak. Tako da imamo jako zanimljiv program i ono što želim da kažem da je veliko interesovanje za ovogodišnji program, za ovogodišnje izdanje festivala Priča i naročito moram da naglasim da smo mi u sklopu projekta Čačanska rodna, pošto je Čačak nacionalna prestonica kulture za 2023. i jako se radujemo što smo deo tog projekta. Ima li još ulaznica? Nisam. Ima li još ulaznica? Neću. Ulaznica ima, naravno, ulaznice se mogu kupiti na ulazu u halu. Hvala puno, Žana. Arrigo Sacchi, ne prvi put u Čačko, 90. ste u muzičkim vodama, pretežno vedro, prljave glaže i kljunovi. Sada predstavljate... Arrigo Sacchi band. Da. Arrigo Sacchi band, prvi put... Mladi perspektiva. Da. Mislim band, ja nisam. Predstavljate prvi solistički album, da ga tako kažem. Prvi solo album, da li te stvarno zanima. Večeras sviramo svih 10 pesama i nadam se da će publika uživati. Kakvi su utisci sa dosadašnjih priča i šta očekujete večeras? Pa, festival priča je stvarno fenomenalan festival. Svi koji su bili to znaju. Ove godine je dodatni razlog. Čačak je nacionalna prestonica kulture. A evo, imamo tri dana rock'n'rolla u Srbiji, tri dana rock'n'rolla u Čačku. Mislim da stvarno ljudi to ne bi trebalo da propuste. Fantastični bendovi, sjajan line-up, četvrtak, petak, subota, velika rock'n'roll imena i domaća i regionalna. Mislim da je prava priča. Vi ćete predstaviti svoj prvi solo album, Da li ti je stalo? Da li te stvarno zanima? Zanima, da. A i da li ti je stalo? To ide jedno s drugim. Super poruka, život je kratak, uživaj u njemu. Jest, da. Dođite u Čačak, priča. Dođite da vam ispričamo najbolju priču, najbolju rock'n'roll priču u Srbiji, a i šire. Hvala puno i hvala puno uspeha na sceni. Vidimo se. Hvala. Večeras, dakle, Hala Borca, festival priča, osma po redu, počinje upravo za desetak minuta, otvorit će hor gimnazije. Čuli se, još ima ulaznica, pa ako ne možete da stignete večeras, naredna dva dana su vaša. Hvala Nebojša. Iz Čačka nam se javio naš Nebojša Jovanović. Hvala i njemu i njegovim gostima.